čitava stvar. A samo da vas pitam nešto, evo, dok vi to tražite, jel to ima veze sa ovim low-cost kompanijama? Zašto vas pitam? Jer čovek se pita ovako, onako ekonomski, jeli, kako se njima isplati da prevoze ljude za 20 evra, ne znam, ili kako god, treba platiti pilota, stjuardesu, treba platiti te slotove, ili kako se već to zove, treba platiti gorivo, onda imamo to i održavanje aviona i svega ostalog, dakle, ako je karta 20 evra i plus se na neki način ljudi se destimulišu da nose, da nose prtljak, zato što se to plaća mnogo više od tih 20 evra i da li su oni zapravo dali tim svojim cenama odgovor na ovo pitanje? Kako on se to čini? Pa gledajte, dosta ste pitanja postavili, ali dosta bi odgovora na to pitanje moglo da se da. Ono što je o tome, recimo, o chemtrailsima je govorio u Evropskom parlamentu veleposlanik, jedan vrlo ozbiljan čovek koji je 20 godina bio sudija, a sada je poslanik, veleposlanik u parlamentu, Kolakušić. Znate to ime, znate i čoveka i tako dalje. Ja vam nisam bez veze rekao za Arnu Šabelj, koja je, nije više teorija, smatraju da više nije teorija zavere. Postoje jedno pet ozbiljnih udruga u Hrvatskoj, koje su, recimo, između ostalog Stricka, je tužila predsjednika Hrvatske i predsjednika vlade Hrvatske zbog nepreduzimanja mera. Sem toga, oni tvrde da je jednu vrlo ozbiljnu stvar. Šta se desilo, naime, u Croatia Airlinesu? Da je, ja ću morati samo da pronađem ovu priču, recimo, šta je priča koja je izazvala veliki potres u Hrvatskoj, to je priča iz sečnja 2023. kaže, truju nas dokazano, po milji rasprošeno chemtrailsa trovanja građanina Croatia Airlines dobija 235,73 eura. To je izjavila, znači, Arna Šebalj.